Ok, slušaj ovo, ajde, na kolena, stani. Oh my god, već se plaši. To je to. Sada je ovako. What the fuck? I ti mi ležeš bolje. To mi se sviđa. Drži mi nogu i stavi na rame, stavi na rame. Au. De? Evo na ramenu, ok, au, gledam ti u čmar. Sad mi diži noge, diži mi noge. Laga. Wow, wow. Kako si lak, ne bra. Diži mi noge. To je to. To je to, to je to. Ja radim stomak. Ajde, ajde. Ti radim stomak, a radiš i na mojim traumama životni, buras. Na mojim traumama! Šta ti je zbunio, buras? Jel mokra? Ne. A, pa pljuni. Ne mogu više na kolenima. Pa pljuni da bude.